Vrnjačka banja. Idemo od Novog Sada do Vrnjačke banje na jedan kraći odmor. Daljina je 260 km i Google kaže da ćemo stići za oko 3 sata. Nalazimo se na mostu kod Beške preko Dunava, koji je najveći most, to jest najduži most u Srbiji, 2400 metara. Evo ovdje se vidi moćni Dunav. Prelazimo sa bačke strane na sremsku stranu i penjemo se na obronke Fruške gore. Evo nailazimo na putarinu kod Inđije. Putarina je otprilike od Novog Sada do Beograda 300 dinara. Od Beograda do Čačka 500 dinara. To je ukupno 800 puta 2600. Računamo da nam za putarinu tamo i nazad potrebno oko 15 evra da zaokružimo. Ovdje kod Beograda nailazimo na račvanje, desno je za Beograd i Zagreb, a levo, to jest pravo, je za obilaznicu i Niš i Čačak. Mi idemo pravo, biramo pravo. Ovdje se spajamo sa obilaznicom i posle 10 km ulazimo na autoput Miloš Veliki. Evo nas na autoputu Miloš Veliki kod Save. Ovdje je novi most preko Breno, preko Save, dužine 1800 metara, od toga je 400 metara nad vodom. Prelazimo sa sremske strane u središnju Srbiju, to jest iz Vojvodine u središnju Srbiju. Evo pogled na lepu Savu. Evo sad smo u Šumadiji. Ovdje kod Ljiga skrećemo na jedno parkiralište gdje je McDonald's. Tu smo se odmorili, idemo dalje. Autoput Miloš Veliki je dobar autoput. Proći ćemo kroz tri tunela. Tuneli su odlični, visokog kvaliteta. Ne mogu biti bolji. Ukupno ova vožnja na ovome filmu do Vrnjačke banje traje oko 6 minuta. Pa ajmo da to vidimo do kraja. YouTube favorizuje videe koji se dele, komentarišu i lajkuju. Zato šerujte, lajkujte i komentarišite. Evo ovdje se vidi najduži tunel na ovoj ruti, 1040 metara. Lep, sve vrh. Polako skrećemo sa autoputa i prilazimo na platnoj rampi putarini Preljine. Ovdje se završava naša vožnja po autoputu Miloš Veliki. Idemo ka Kraljevo, ovo je već ulazak u Kraljevo. Google predlaže da se ide nekom obilaznicom koja je dosta lošija nego ići samo kroz grad. Tako da predlaže na svakome da ide kroz grad. Evo, ovo je Kraljevo, ulazimo. Ovo je Ibar. I ulazimo u naselje Ribnica koje je deo Kraljeva. Evo nas u Vrnjačkoj banji. Smestili smo se u hotelu Fontana koji je
hotel bez mane. Znači, sve je vrhunsko od ljubaznosti, usluge, svega što se nalazi u sobama, odličan hotel. Idemo malo da se prošetamo banjom. Ovim šetalištem ćemo samo kratko, evo ovdje skrećemo na most. I preko mosta Spomenar ulazimo u Vrnjački park. Park je čist, vidi se jedan rad, evo vidimo radnike kako rade. Ovdje je jedna šarmantna kafeterija u centru parka. Prijatno da sjedite. Evo ulazimo u glavni deo parka, pored ove fontane, pa ajde da vidimo. A ko je ovo? Ovo je moj omiljeni glumac. Jedan od naših najvećih glumaca, meni baš omiljeni, Dragan Nikolić. Vidi se jedan napredak. Ja uopšte nisam imao sumnju da ću da vidim napredak od pre dve godine. I pre dve godine je bilo odlično, čisto, lepo i tako dalje, ali sad se vidi da je to još na jednom višljem nivou. Vidi se rad, dobra organizacija i rezultat je tu. Rimljanin koji čuva rimsko kupatilo. Svaka čast. Ovaj deo su predobro napravili. Rimski izvor. Evo da vidimo šta piše. U ovoj izvor Rimljani bacahu novac kako bi od božanstva izmolili milost ili izrazili zahvalnost za izlečenje.
njega spomenik Aleksandru Prvom, ujedinitelju, viteškom kralju. Znači, banja je jako dobra, jako je lepa, vidi se jedan napredak, svake godine je nešto novo, lepše, uglavnom je uredno, čisto, usluga je dobra, banja je posećena, ima i, evo danas je ponedeljak, ima dosta turista ili posetioca banje, kako god hoćete. Sad se nalazimo u parku, koji je prelep, i ajmo da se okrenemo da vidimo park. Baš je onako sve pod konac. Vidi se da se održava na dnevnom nivou, možda i satnom nivou. Jedna mala fontanica i ovu aleju ćemo da obiđemo sredinom. Evo da naučimo nešto o ruzmarinu. Pomaže kod umora, napetosti, smanjenju hormona stresa, pomaže mentalnom radu, odlikuje se sposobnošću da unapređuje psihofizičko stanje. Znači, koristit ćemo ruzmarin. Sve je ovde ispravno i čisto. Aleje su prelepe, i leva i desna. Mada kažu kao ne treba dugačke snimke, treba stati pa onda napraviti pokretni video. Verovatno će se videti na snimku ovo moje hodanje, pošto ne znam da hodam, ali sam odlučio da prošetam sa vama ovom alejom. Pa šta Boga? Predlažem da pogledate i video Vrnjačka banja sa visine danju i noć. Link je ispod. Park je onako velik baš. To je u stvari centralno mesto cele banje. I glavna stvar u banji. Sem ovih izvora kojih ima nekoliko, gledat ćemo da ih sve obiđemo. Evo ga opet spomenik Aleksandru Prvom ujedinitelju. Ona slika, ja? Da. Slikaš? Tatu slikaš?
Đačka zakletva. Zaklinjem se da neću uništavati drveće ni gaziti cveće, obećavam da neću pljuvati na pod u školi, kući ni na ulici, dajem reč da neću kvariti ograde i nanositi kvar građevinama, nikada neću bacati đubre po ulici, štitit ću ptice, branit ću tuđu imovinu onako kako bih želeo da drugi brane moju, obećavam da ću biti iskren i čestit građanin. Nije teško biti fin. Evo, pre podne sam došao da vidim posle sinoćne nevremena i kiše, da vidimo kako izgleda park u Banji. Tu smo još par dana, pa da vidimo. U suštini, utisak je i dalje pozitivan. Rade okolo, skuplje lišće, penzioneri šetaju i tako. Ajde vidimo. Eno ga tamo, Dragan Nikolić, i dalje gleda negdje. Gleda u fontanu. Ovo je taj medicinski centar Merkur, tako bi ga nazvao. Kao deo hotela Merkur, ne znam nija šta je. Ovo je rimski bunar. Ovaj izbor drveća je baš onako fantastičan u Vrnjačkom parku. Ovo je jedan prelep pogled sa male visine, malog uzvišenja iznad parka. Ovdje je jako puno dece, ja ne znam, ali ko su gosti hotela, to jest gosti Vrnjačke Banje? Razne ekskurzije, seminari, onda ovi koji se leče, da li su dobili od države korištenje banje ili o svom trošku. Ima i mladih, onda razne sportske ekipe. Evo, sad je neki seminar rukometnog saveza u fontani. I tako, troši se lova. Ima se, može se. Evo ovdje pola hiljade klinaca. Očigledno neka ekskurzija. Ima ih svuda. Ima i neko kuće tamo. Uglavnom, dečja graja kad se čuje, to je meni super. Ne bi ništa menjao. Skuplje loptice u košaru. Ispucaju i vjerojatno pauza i deca opet skupe loptice. Čini mi se da su Rusi. Rusi se dobro organizuju u zadnje dve godine od kako su ovdje. I sviđa mi se njihov način razmišljenja. Ovaj deo parka je isto fantastičan, malo je izdvojen, usamljen, nije gužva, nekako je van dešavanja, ali ptice, deca,
Evo ga lavirint. Evo, ulazimo u japanski park. Donaciju Japana kao države. Ovi lampioni sveče noću. Ovo ovde je u sklopu banje donacija Japana. Znači, Japan kao država je napravila lep gest, nije teško biti fin, i poklonila je ovaj parkić Vrnjačkoj banji, odnosno Srbiji. Park je u stilu japanske arhitekture, u njemu je jako prijatno i pogodan je za neki kraći odmor pored vodopada, potoka. Vrnjački lavirint, 600 kvadrata. Ovaj snimak je sa dronom snimljen. Prelep mali lavirint i idemo da vidimo, da prođemo kroz njega. Valjda se nećemo izgubiti. Evo ti, ali sam zavuto. Ovdje smo najšli neko skroz. Ovdje izlaz. Sad ću da se izvučem. Gle! Napolju smo. Opa, nećemo, idemo još. To je to. Idem u hotel. Zbog ovog drveta sam morao da uključim kameru.
Ovo su cene vožnje vozićem, znači za odrasle osobe 150 dinara. Pa ajmo malo da se provozamo. Vozić ide sa jednog kraja na drugi kraj Vrnjačke Banje. Veoma je prijatno njemu za vožnju. Možda služi kao gradski prevoz jer ipak je to dugačko. I eto, jedno lepo iskustvo. Predlažem da pogledate i video, bili smo na Zlatiboru, link je ispod. Ja vidi kako je park lep. Po izlasku sa vozića ušli smo u Tri Golubice restoran da vidimo. Restoran ima prijatan ambijent, lepu bašticu, cene su onako, nema ništa više jeftino. Priložit ću cenovnik, evo ga. Eto, to je to. Ajmo malo da se prošetamo centrom Banje. Ovo kažu da je jedini most posvećen matematici. Zlatni most, koji nije zlatan. Ova Vrnjačka reka, to je potočić koji verovatno zna da naraste. Sigurno zna da naraste, ne verovatno. I zato je toliko korito. Ali očigledno je da ne dopire do mostova, da su oni tu stari i od uvek. Barem ih ne ruši kad su neke bujice. Ono tamo je kao neki heliodrom, sad da li je heliodrom, vidjet ćemo,
a to je na Scepter Terme, novom hotelu, koji je još očigledno izgradnji. Ne znam za šta služi ovo. Sem za reklamu MTS-u. Sad svi imaju, ali ajde, možda nekom treba Wi-Fi. Ovo je lep deo. Banje. Neki vodopadi. Veoma interesantno. Sad će se naći neki kritičari ovo ono, ali ovdje nema kritike. Ovdje je dosta bučna muzika noću, uveče. Bio sam sinoć tu. Meni se ne sviđa, ne čujem šta sagovornik priča. Ovo je hotel park. Previše lepo ukaže. Evo ga, mostić kulture. I tamo pokazuje znak da je desno letnja pozornica Bate Stojković. On dobija izuzetna priznanja ovdje u Banji. Malo ćemo se prošetati ovom promenadom. Sa leve obale Vrnjačke reke, gdje je šetalište sa kafićima. Evo samo malo da ispratimo voz. Pokazao sam vam cene. Most Spomenar. To smo prikazali te stihove. Inače, u Banji ima dosta mladih. Uveče je sve prepuno i to sve prepuno mladih. Kafići udaraju, bubnjaju, sve. Evo da vidimo most ljubavi. Priča o ljubavi učiteljice Nade i srpskog oficira Relje. I na engleskom. I pesma. Ne mogu da vam držim da sve čitate, ali ako hoćete čitati, stavite pauzu. E, lepo je. Zaklopi dušu moju sad ko zlatnu skrinju, načini te je ljubavi hram,
Desanka Maksimović, molitva za ljubav. Desanka je jedna legenda, ali legenda. Pavle Mutavčić iz 19. veka osnovao neki fond, nije neki fond, ali za mene je neki, koji je u stvari početak banjskog turizma, koliko ja kontam. Evo, hvatila nas oluja i sakrili smo se u restoran u zadnji moment. Ovo je baš. Ali dobro, i to je deo odmora. Rabac namiguje koliko ja vidim. Čivčan. Ovo je vrnjački bioskop, ima i vrnjačko pozorište i tako dalje. Uglavnom rukovodstvo banje daje puno na kulturu. Jako puno ima raznih festivala, raznih manifestacija i tako dalje. Evo ovdje se i vidi kako je pripremljena jedna izložba ispred bioskopa sa našim najvećim legendarnim glumcima. Evo, Švajcarija je baš puna. I dosta su ljubazni, uslužni, brzi. Vjerojatno je zato i puna. Evo, sad smo baš u centru banje. Nova fontanica koju nisam vidio pre par godina kad sam bio. Može nije nova, ali ja je nisam vidio. Radi posao. Znači, ovo ispred nas je hotel Cepter. Prodaje apartmane, to je jako dobra opcija. Imaju nekoliko opcija da apartman bude tvoj, da imate zaradu apartmana zajedno sa Cepterom. I tako dalje, i tako dalje. Jedino je cena upitna, ali Cepter Terme je jako luksuzan i ta cena je zaslužena zbog kvalitete izrade samog hotela.
malo ćemo prošetati korzom ili šetalištem banjskim. Vidi se da je puno turista, trenutno uglavnom starijih. Ovo je hotel Breza, vojni hotel, nekada predivan hotel, nekada najbolji u Banji, ali pošto je star 50 godina i tad se ništa nije ulagalo u njega, postao je hotel na lošem glasu. Prelepa terasa je uveče prazna, nikoga nema. Mislim da je šteta. A sama arhitektura hotela je dan danas premoderna, prelepa. I sobe nisu loše. Bazen je odličan, on je iza, nećemo ići tamo. Evo, kafe posla stičanica koja očigledno ne radi dobro. Ne znam zašto. Možda im kolači ne valjaju. Mada ne verujem. Ajde, pogledamo hotel. Još jednom. Znači, velik hotel, lep jako hotel, sa svim sadržajima, ali očigledno loše poslovanje. Idemo dalje. Ovo se zove Vila Turkulović, mada meni se čini da se to pre drugačije zvalo. Ali ajde da vidimo. Šta piše? Vozić, 180 greška, wrong, 150 dinara karta, jedan pravac, lepo iskustvo, nije mi žao što sam se vozio vozićem. I ovo je crkveno brdo iznad Trga kulture. Iznad je jedan prelepi kafe, teatar i letnja pozornica. Predivno mesto. I vidikovac. Idemo da to vidimo. Idemo gore. Samo da malo vidimo vodopad. Pa idemo gore.
Ovo smo već videli. Uglavnom nije teško biti fin. Slažem se, jako lepo. E sad, da li idem tamo? Ili u restoran? Jedno i drugo mi se ide. Ajmo vamo. Ja, ovo je interesant. Onda neću da ispozim jezik. To je to. Ja bih čak stavio 25-25, da znaš da niste više, da niste više. Šta ste ti znači? Da se gleda, ima dete na našem. Ovo je onako, mogu slobodno reći, predivno mesto. Eto, sad ćete reći, tebi je sve predivno, ali jebi ga. Ovde je predivno. Evo, vidjet ćemo da su cene predivne.
spuštam se sa jednom druge strane, sa jednom jako opasnom stazom dole, ali polako, mic po mic. Ima neki kanap za koji se držiš i valjda nećeš pasti. Zanimljivo u suštini. Jesa dobro kašu na prosta, zemanje staza. Znači, posle kiša, ali bro. Sve kanapče. Jo. Malo da padnem. Sviđaš moj prijatelj. Ovaj objekat sa okruglim krovom, to je izvor Snežnik. Idemo da ga vidimo. Ovo je izvor Snežnik, jedan od nekoliko izvora u banji. Sve interesantno. Koliko vidim, ovdje se iznajmljuju bicikli. To pre nije bilo. Evo ovdje vam piše sve. Mineralna voda Snežnik, kategorija voda spada u red alkalnih, veno-alkalnih, ugljeno-kiselih, hladnih mineralnih voda itd. itd. Ovo levo od panoramskog točka zelene je izvor jezero. Ajmo da vidimo.
Ovo je mineralni izvor jezera. Zašto jezero? Pa zato što je pored jezera. Prije neki dan je bilo dosta. A vidim da ga čiste sad. Hajde vidimo. Ajmo ovdje da ovo pročitamo. Ovo je voda za ispiranje očiju. A? Jeli? Evo, mi ćemo malo da je pijemo. Indikacije za lečenje: šećerna bolest i druga endokrina oboljenja, oboljenje organa za varenje, oboljenja jetre, žučnih puteva i gušterače, oboljenje bubrega i žučnih puteva, oboljenje krvnih sudova. To je to, za pijenje, ja? Da. Idemo još malo da vidimo i sljedeći izvor u Vrnjačkoj Banji, a to je izvor Slatina, koji postoji od 1923. godine i leči, ta voda leči reumatizam i krvne sudove. Kiselkasta, neki smatraju da je najbolja voda mineralna u Banji. Pa ajde da vidimo. Evo, stigli smo do izvora Slatina. Jako lepa arhitektura tih izvora. Nekako, čini mi se, u obliku nekih pečurki ili tako nešto. A svi izvori su onako interesantni arhitektonski. Znači, za ovaj izvor kažu da je najlepša mineralna voda koju su pili. Leči reumatske bolesti i bolesti krvnih sudova. Ajmo ući. Dosta je lepo unutra. Interesant. Mana je što svi ti izbori rade od 9 do 17 ili od 10 do 18. I onda neko šeta uveče i ne može da popije vodu, jer eto, nemaju zaposlenih, valjda im se ne isplati.
Neki pijemo. Lepa je voda. Lepa. Lepa voda. Šta? Šta? Sastav vode da vidiš. A, snimit ćemo kartu. Ovo je veštačko da znaš. Da, ne vezi. Evo. Odlazimo iz jako lepog izvora. Koji se zove Slatina. Ovde ćemo snimimo kartu. Koga interesuje, neka stopira i neka čita. Evo da obiđemo i zadnji izvor, četvrti izvor, a to je izvor Topla voda u strogom centru Vrnjačke banje. Izvor Topla voda. Ajmo da vidimo šta piše. To bi bilo to. Ako vam se svidio ovaj video, dajte like. Bilo bi lepo da date neki komentar i ako niste prijavljeni, nemojte zaboraviti da se prijavite na kanal Kamen Pocket. Hvala na gledanju.